Pre početka ovog klipa zamolio bih vas da ostavite like i sub u znak podrške. Hvala. Zombie apocalypse. Pozdrav svima, Samper i dobrodošli u novi klip na kanalu Reperko. Danas imamo na skill areni kao i uvijek. Znači, postao sam lider, ja. Lider TBB-a, kao što vidite, pozdrav sve ove članove i lidere mene. Trenutni lideri smo ja i Voldemort. Tako da Gavi će da se premesti. Ajde, ovaj lik inače predat će sad dnevni zato što ide na more, ja će biti na sastanak. Ajde, ovog da, kila. Dodeli rank 61, 2. Tako da, Gala Reper. Dao sam mu rank 2. Inače, ne dajemo tako, ali ajde, popustio sam mu. Neću sad jedan da idem zone odmah, prvo da damo neki oglas. Firma TBB prima nove radnike 20 plus GRS, zanjet ispred firme 532. Ajde, daćemo Gavić je mnogo, ne tog tako. Znači, dobit ćemo nove skinove, novi šverc, nova auta i sve, znači šverc, evo šverc koliki je. Znači, bukvalno odavde do ovde šverc. 300 grama maca, kao što vidite, iznosit će 300 grama do jaja tebra. Znači, šverc će biti do jaja. Čujemo se. Ajde, neki pozdrav. Nećemo da pišemo pozdrav. Nema veze. Ovo je spavan. Inače, bio sam u svađi sa Gajovićem, eto upravo smo se kao pomirili. Što se kaže? Jel ovaj hoće test? Test. Ajde, testit ćemo lika. Dava. Dobar dan. Prati me. Evo sad ćemo i testiti lika usput. Stop, music. Dođi ovdje, ajde. Doći. Kako se zoveš? Silvestar, odakle si? Silvestar. Sad ćete vidjeti kako da test, znači ovako ne testamo, ali eto zbog klipa i narmi ja se sjećam i zna pravila i zato takav test će da bude. Gdje se to tačno nalazi, nisam čuo nikad. San Fiera. Nase. Ćemo vidjeti što će ne kaže. Ma daleko odavdje. Znate li šta je to dama? Šta? Sevljanovića, to malo ne postoji in-game, ali ajde, koga je. Inače, pitamo samo pravila, tako da. To je pekara u Los Santos. MGPGDMKOS. Narbi zna pravila, ubacit ćemo ga odmah, tako da znate. Imaš kaznu, drugi. Skini
skini i piši servis. Piši i ja to reći. Znači držali smo kaj zove zonu Breder šverc. Znači na update dobijemo razne stvari. 300 grama maca iznosi šverc koji je odavde, znači v port vozilo. Znači šverc se nalazi, znači evo krećeš šverc odavde i pičiš dovde. I onda nazad, 300 grama maca, nova auta i novi skinovi. Bruk. Bruka vate, bruk. Znači bruk. Kao što rekao, primamo članove 20 plus level. Kogod hoće neka dođe, pitamo samo osnovna pravila i ubacujemo, pičemo zone. Planiramo da jačamo malo organizaciju i to je to. Gajović se premješta. Iz nekog razloga mi se prekinulo snimanje, uglavnom pričao sam kako nam trebaju članovi 20 plus i kako smo lideri ja i Voldemort i da će Gajović se premjestiti u DR, tako da bit će samo 2 lidera. I ono, planiramo da dignemo ovoga iz mrtve. Još jednom se izvinjavam što giveaway nije u ovom klipu, bit će u sljedećem. I samo sam htio ono malo da javim da sam postao lider i da primamo članove, da se obavestim i kogod hoće neka uđe, neka dođe evo u TVB, evo gdje se nalazimo. Ako vidite tu. Ili ja teleport jednostavno, to je to. Jedan pozdrav i Pornhub neko. Daj malo će. Daj malo će neko da pozdravi Pornhub. Pornhub pozdravio Stefana Spasića i to je to što se tiče ovog klipa. Nisu kapirali, ali to je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav.